Janošik ku oku naše kamere i na slikarskom platu učesnika pete po redu likovne kolonije. Ta kulturna manifestacija iz godine u godinu raste, tako da je ove 2023. bio rekordan broj učesnika. Janošik na platnu je oslikavalo njih 27. Svi su fascinirani mestom i druženjem, a motivi na slikama su različiti. Stari, pomalo zaboravljeni bunari inspirisali su učesnicu iz Padine. Ovako nešto je bilo i na dvorištu mog dede na selu, tako da iz nekog sećanja, a i ovde imaju tako jednu malu napravljenu bunarče, ali je malo, a ja sam nešto veće napravila, ali pošto ja slikam realistične slike, onda sam gledala da to baš bude dočarano nekako. Višnje su bile motiv učiteljice iz Janošika. Ovo su u prvom planu grana višanja, a ovde ću korpu sa prosutim višnjama. Nešto kao i na mojoj knjizi koju sam izdala ovih dana, poezija, i tu su isto moje višnje, izvrnuta korpica sa višnjama. I htela sam da je ovekovečim i ovde. Eto to. Neki su od samog početka učesnici likovne kolonije. Crtam baštu moje bake, učestvujem na koloniji već 5 godina, radujem se ovom susretu, ovim našim druženjima, i suprug isto učestvuje, tako da to je neka radost koja se čeka cele godine. Likovnu koloniju organizuje mesni odbor Matice Slovačke iz Janošika. Domaćini su pored osveženja za učesnike pripremili kompletan slikarski materijal. Kruna ovogodišnje kolonije, a povodom 200 godina od dolaska Slovaka u Janošik, je zajednička slika. Ove godine smo pripremili i kao poklon mestu jednu sliku veličine 1,20 m sa 1,50 m, gde se prikazuje sam dolazak Slovaka u Janošik i njihov život posle toga u naseljeno mesto Janošik. Tu sliku, to je zajednička slika, gde su učešće uzeli slikari iz Janošika, ali ispomoć svemu tome je bilo nam slikari iz Kovačice i Padine. Otkrivamo da je priča o poklon slici počela u maju, a rezultat zajedničkog rada je, prema našoj skromnoj proceni, fenomenalan. Naša ekipa zabeležila je poslednje poteze četkicom. Od jednog od autora saznajemo šta predstavljaju neki detalji na slici. Tu je bio grof Šandor, tako da i njega smo tu, po čemu je Janošik eto, tu je nalazište nafte, onda imaju, mislim, to ti, tako da, to smo oslikavali najviše. Onda ovaj arterski bunar koji je kao još od 200 godina. Tako da je tu se u stvari ta pekla glina da se proizvede ta šalitra. Opština Alibunar podržala je ovu kulturnu manifestaciju. Poštujemo slovačku nacionalnu manjinu time što podržavamo obeležavanje njihovih bitnih datuma. Važno je da ovim putem pokažemo zajedništvo i saradnju u ovim izazovnim vremenima i da naglasimo značaj zajedničkog rada na očuvanju kulturnog nasljeđa i poštovanja prava nacionalnih manjina. Opština Alibunar će uvek pomagati mesnu zajednicu Janošik. Veoma je bitno da radimo zajedno, jer će nam naša mesta tako najbrže napredovati. Sve slike likovne kolonije čuvaju se u galeriji Matice Slovačke u Janošiku. Galerija će biti bogatija, tako da će sa novim platnima sada ovde biti više od 100 slika.